Kažem da mi je drago da je među nama broj jedan zvezda, broj jedan koja poznaje Sofiju Loren, kojoj se javlja Pete Sampras, Michael Jordan, zatim Robert Redford, pa Sharon Stone, Cindy Crawford, Naomi Campbell. Pevača, glumaca, ma nema ko nije, ne znam, Zdravko Čolić, Karađorđević, Novak Đoković. To svima njima na ti, prema tome, zvezda broj 1. Ja mi da nisam pretrao. Ja sam tako smatrala. Gornjeg Milanovca te pita, da li se čula neki novi trač u sebi? Mogu da ti konkretno ispričam. Ovi koji nismo čuli. Bila je to varijacija. Znači, na jedno uvo uđe, na drugo izađe. Verujte mi na reč. Pozdravio te komarac iz đačkih dana, Olivera. Da li sećaš neku nadimka komaraša? On je sedio iza mene. Pa ti dam ovde neke fotografije. Jedna od tih fotografija je upravo ta gde sam Pocahontas. Možda neko malo pogleda, kaže kako tako divna, slatka. Možeš slobodno da me pitaš, šta si teo još da me pitaš? Jer si ti kod kuće normalno. To je mnogo teško pitanje. Pa, ili to govoriš u svim emisijama ili ne? Ja sam toliko skromna da ne znam. Tako staje ovo ljudi, ali ovo normalno, ovo nije više zdravo.